Ministar unutrašnjih poslova Aleksandar Vulin posetio je osnovnu školu Jovan Cvijić u Zrenjaninu koja je dobila potrebnu opremu u okviru programa Zajednici zajedno pod pokroviteljstvom kompanije NIS. Ministar je tom prilikom istakao da sve ima smisla samo ako su deca u našoj državi sigurna i bezbedna. Drago moje deco, sve što se uloži u vas, što se uloži u vreme koje provodite u školi, na ulici, porodici, je suštinski smisao postojanja države, postojanja jednog društva. Naši prijatelji iz NIS-a razumeju koliko nam je potrebno da vi budete bezbedni, da vi budete dobro. Ako ste vi dobro i ako ste vi bezbedni, onda i nama, starijima, sve lako. Sve ima smisla. Sve možemo da postignemo i sve možemo da uradimo. Ja ću meriti rad načelnika policijske uprave po tome koliko ste vi bezbedni. Da li u školi ima narkodilera? Da li ima nasilja koje nije kažnjeno? Da li su ulice bezbedne? Da li je bilo ko pomislio da je jači od države da može da se iživljava po ulicama ovog grada? Da li neko vozi tako da ne smete da stanete na pešački prelaz? Ja ću njegov rad meriti po tome koliko ste vi zadovoljni. Vi ste sudije i njemu i meni. Koliko vi budete sigurni i bezbedni, toliko smo i on i ja, i gradonačelnik, i svi mi zajedno suštinski uspešni ili nismo uspešni. Generalni direktor NIS-a Kiril Tjurdenjev istakao je da je cilj te kompanije da se učenici u školama širom Srbije osjećaju sigurno i da imaju modernu opremu i najbolje uslove za rad, zbog čega je u te svrhe prošle godine izdvojeno oko 1 milion evra. Za nas je od velike važnosti što ovaj cilj delimo sa dragocenim partnerima, među kojima su u naši prijatelji iz Ministarstva unutrašnjih poslova, grada Zrenjanina i lokalnih zajednica sa kojima uspešno sarađujemo duže od 10 godina. Ipak naš najveći motiv da istrajemo u svojoj nameri su deci osmesi koji su dočekuju u školama širom Srbije. Kako bi odgovorila na potrebe zajednice čiji je deo, kompanija NIS je u 2021. godini u okviru konkursa Zajednici zajedno podržala 29 projekata u oblasti ekologije i zaštite životne sredine u ukupnoj vrednosti od 107,5 miliona dinara. Projekti će biti realizovani u 12 gradova i opština. Sem u Zrenjaninu, projekti će biti realizovani u Beogradu, Novom Sadu, Požarevcu, Nišu, Čačku, Pančevu, Kikindi, Kanjiži, Novom Bečeju, Srbobranu, Obranu i Žitištu, a usmereni su na zamenu kotlova, smanjenje zagađenja, unapređenje energetske efikasnosti, solarnu energiju i uređenje javnih parkovskih površina.